I čao ljudi, danas igramo TF2. Evo da vas uverim, igramo na normal. Ne na ekspert, ali na normal. Mislim, nisam ni znao da igram na normal. Idemo. Ta mapa, idemo ta mapa, idemo ta mapa. Sad čekamo. I čekamo. I čekamo. I čekamo. I čekamo. I čekamo. Kamo. I da, jedan pozdrav za Muđu. Sad čekamo. Čekamo. E, samo da vas pitam nešto. Ste pogledali onaj klip od Martini tutoriali? On mi je, nažalost, komšija. Na to ono, šta radi kad dobije dislike? Pa kad radi ono sustav. Znači debilčina najveća. Idemo. Blo. Idemo tu. Hello guys. Gva. I uvek viče medic, ali znam da sad neće da me leči. Gde ću čekaj? Aha, tu. Jao, gde trebamo da idemo? Jao, trebao sam crveni, sorry, nisam. Sad ću ja njima da nakokam malo hjedarice. Uš, tu za Bogu, zalagovalo malo. Čekaj, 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 čekaj. Ih, za malo headshot. Ja, mama, mama. Disentri. Znači, precipi me ovaj sveti. Daj mi. Help. Medic, brate, viče medic. E da, do sad sam igrao TF2 malo, se vratim u formu. E, tantovao sam. Samo jedan soldier, ja uradim ono sa... U stvari jedan demoman i uradim ono sa soldiera, sa pijuka. Starej, starej, pogodi ga. Nisam ni znao. Koliko imamo? 4 poena i 2 kila. 2 kila. Uš, kako si ružan. Neću facecam da snimam zato što sam lep. Mnogo lep. Ja sam prelep. Ja sam najbolji. Sam najjači, šalim se. I da, sad ću malo glasnije da pričam. Malo glasnije. Beži bre demomane, zbog tebe mi laguje. Ti si zao. Beži! Ne! Ne! Pa gde su svi? Ja ne vidim ništa. Ćemo tako. Ćemo tako. Jel ćemo tako? Ne, sad ćemo tako. Sad ću ti ja tebi dana jednu doljetiče kavelja da bonu. Ja sam... Najbolji spaje na botovi. Imaju snajpera, hoću da ga zakoljem. Jeeej, imaju snajpera. Koji broj? Nikom jednu sad na normal nije zaklao špalj. Ne, ja, gdje se brže pritiska? Spaj, valjda? Idi bre. Pokokat će me. Ja da si drži moj dead ringer. Ma ne medic! Fuck. Jojojo, što su pametane. Ja, majko mila. Imam i Black Rose nož. Al neću si ga hvarim, ovog sam novog dobio. Gle kak je. Kao lepotic. Uvek, jao da, ali uvek zaboravim da sam stavio na normal. Ajde neki spaj, hoću njihovog spaja da zakoljem, aaa! Jao majčice, majela, ja majčice, majčice. Sad će nekog
Sad ćemo mi nekog da koljnemo. Hoćemo 3 kila. Ne se. Au. Elfu time. Ali sam nevidljiv. Nevidljiv sam. Popušiš mi ništa. Ne možeš mi ništa. Ne možeš mi ništa. Ne možeš mi ništa. Imamo spaja, imamo spaja! Pa da, imamo. Sve, čekaj se, ne botelju, imamo spaja, imamo spaja! Ono je spavno, ja sam spaj. Sam se ojajio s nekog spaja. Nije jednog spaja. Čekaj, brate, da se stabili. Au, ovdje sad kad mi bude zabagovalo, jao! Jednoga snajper, jao sad kad bude preminuo. Nek ti je lak crni želudac. Snajpi, okej, nek ti je lak. Ono gdje? Dođi! Dođe ti čika. I bre, on me zebava ovaj. Snumper. Snumperu. Kako me ne provaljuje? Ajde, stani! Lala, od zemlju. Ajde mi se sad majmuniši. Ja pokažem. Spy of Sapper Mass. Auf. Lalo, uplašio sam se, ubio me sentri. Eto koliko mi bi što ovo moćeno zvuči kad ovo... Ovaj je drinker, ovo moćeno zvuči. Koliko imam kila? 5 kila i 11 spojena. To je dobro, ne normalno. Moša, moša. Sad ću da dunem najjaču mikrofon. Jel prija? Znam, sad sam ko Martini tutorijale kad ono duva. Ovo on je, ono njegov. Aha, dobre, uspeo sam. Čekaj. Čekaj malo, nemoj da, nemoj bala trovit me. Vidio sam. Ahahahaha. Za malo me vidi svoj lider kog mrzim, uvijek mi je. Uvijek vratom sve da ga izjebem. Sad ću ja. Ubi me, sad si me stvarno ubije, da znaš da si me ubije, jes, ubije se. Jo, majčice mila, šta se zbiva, šta se zbiva? Na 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 na. Pazite sad kad me čeka Kevi ovdje. Grant, neće, čudim. Gdje bi mogo da bude? Nisam. Sad ćemo grubu igru. Dobit ćemo. Da, opet on. Al, nemoj uspaja, to me čudi. A sad ću da im budem demoman, pošto vidim da ga nemaju. Evo, dobili su ga. Dobili su ga. Kako se zove? Herr Doktor? Auf Wiedersehen, Herr Doktor. Sad će... Herr Doktor da kaže Auf Wiedersehen. Zalagova gusto. Gusto mi zalagova nešto. Aha, ma znam što ovo je. Ukni me. Evo plačem za tebe. Gdje ode bre? Znam ja dobro gdje on je tišao. On je tamo tišao. Tišao. Idemo... Spajim se pa... A tu su... Misija
Tá. Let's go, to. Не. Будь це шу празно. Що не себе негде да уштикам? Ето ту. Йдемо! Йдемо! Ларемо! Ана на чуєлік шафалу! Йдемо! Йдемо! Ха-ха! Шта бре? Су ви нормални? Я не знам да су нормални, али ако су нормални, супер. Сеповање, брате, ово оно, тебра, ринги, шпил. Идемо. Što mrzim kad mi je? Brat. Pazi, Bendisa, neće ti dođe maca na vratanca. Loša ideja, loša ideja, loša ideja. Sako, da, jer šta? Ja serem Štajna. Ja serem Štajna. Ja serem Štajna. Ja serem Štajn. Ja serem šta? Dobar ima. Ja neće ima. Smiri se, Đole. Smiri se. Smiri se, Đorđe. Smiri se. Polako. Polako. Olako! Teo sam ga ja ubiti. Na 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 na. Ajdemo bre. Dobre, preuzeli smo ime. Da svi kažu neko važno je da pobediš, kapiram. Jeste važno, ali i meni je važno da ih bijem. Koliko puta su me prestigli u jednu rundu, a to, a ja sam njih onda za dve runde pristigu za 100 broja. Bre, polomite ovo s onu lopatu, će pa nekom na glavu i ma ga ubije. Meni neće. Čekaj bre, ja sam se ja maskirao uopšte. Pitam se, pitam. Pitam li se, pitam. Ajde bre, čekajte, sad ću ja da krenem na ozbiljno. Sad idemo sa soldjera, sad ćemo malo da ripimo. I da, slobodno mi u komentare napišite, ne znaš da skačeš, znam da ne znam da skačem. To je istina. Nažalost, to je istina. Ajde, sad snimam, inače sad snimam sa glavobolju, da, to je čuno, ja što bre, sad se neki zapitu, što ovaj snima sa glavobolju, sa glavobolju, eto zato što dugo nisam snimao. Ajde bre, pucaj, nemoj me zabavat, bolan. A tebe uvek gledeš, ti si moje sunce. Moje sunce, moje sunce, za Beograd, za Beograd. Tu Narnija! Bre, idi, bre, ono. Ja, majčice mila, majčice mila. Idemo sa heavy-a. Evo, snijem tačno koliko? 14 minuta. 14 minuta snijem, super. A znam da će mi se malo poduže renderuje. Nažalost. Ih, to si sladak. Nego si bolen sladak. Ajdemo bre.
Oh, spaj, spaj. I ništa ljudi, to bi bilo to za ovaj klip. Subscribeujte, shareujte, lajkujte i ništa ljudi. Ljudi, to bi bilo to. Ćao!